Čadr, gari, ja se nadam da će nas biti puno, pošto ovde baš duva vetar. Kao što vidite, nalazimo se na tom Amerikanu, to je utakmica Crvena zvezda, Hoffenheim. I približit ću sad da biste nas čuli. Zašto se nalazimo na krovu? Naravno, vidjet ćete u nastavku videa šta se to desilo pre utakmice, spektakl, mogu to slobodno tako da kažem. Pokazat ćemo vam kada siđemo na teren i deo koreografije koju su navijači pripremili za ovu utakmicu. A hajde sad malo da pričamo o utakmici, Tamara, dok se ne smrznemo. Peto kolo Lige Evrope, poslednja utakmica na našem stadionu u ovoj sezoni, zagrupnu fazu, i ja sam sigurna da će biti fenomenalno i da ćemo stići do još jedne pobjede i prolaska. Naravno, potrebno je ili da pobedimo, ili da odigramo nerešeno, ili da na drugoj strani Liberec izgubi, kako bi da bismo mi prošli dalje. Sigurno će taj jedan scenarij da se dogodi, ubeđena sam u to, tako da verujemo da nas čeka proleće u Evropi i stvarno moglo bi malo da ogre, jer već je hladno, ova jesen je dosta dugo bila tu, u stvari da, sad već i zima kreće, ali prezimit ćemo, što se kaže u Evropi, verovatno. Tako da, sada se spuštamo na teren da vam prikažemo još lepše kadrove, mada sa krova. Je možda i gledati. Znate kako, poslednju utakmicu koju sam gledala evropsku sa krova Marakane bila je Crvena zvezda Napoli, tada je bilo nerešeno, što bi nama i odgovaralo, ali nikad se ne buni za pobedu. Ćao! Toliko je 36. minut, golova i dalje nema. Negde je to možda i očekivano s obzirom da jako bilo utakmice za jedne i za druge, igra se čvrsto. Nije bilo ni nekih većih prilika, ali se nadam da će se to promeniti. Ako ne sad, onda kada budemo napadali ka severu. I više korner za nas, kao je tu da ga izvede. Da vidimo. Kombinacija. Idemo Njegoše. Idemo Njego. Pošto nas stvarno ovako odvojena utakmica na mene i Tamara, nismo navikli da tako snimamo. Evo sada smo tu. Kada se odmaknemo malo od terena, reklama i terena, možemo da budemo zajedno. Inače ne. Korona, znate. Već kako to ide, navikli ste. Dosta videa ste već gledali na taj način. Ono što sam htjela da vam kažem, da nismo ni smele baš na početku da ćemo ovde na teren, jer UEFA je opet zatezala, da tako se izrazim. Da, pošto Tamara i ja smo nekako, valjda njima upadljive. Pa onda pogotovo dve devojke na terenu. Da. Moramo malo da se skrivamo, pa vam na ovaj način snimamo video, ali dobro. Snašle smo se, to je najbitnije. Snašle smo se da vama sve snimimo. Nadamo se da će do kraja biti i povoda da vam dobre kadrove snimamo. Sada je 43. minut u toku. Tamara, verujem da će se složiti sa mnom, tvrda utakmica do sada, ali sa obe strane. Ja sam rekla, eto, kao da si slušala šta sam pričala, rekla sam da je tvrda utakmica, ali da je to negde i očekivano s obzirom da donosi dosta. Donosi dosta? Osim evropskog proleća, ovde može da se, da kažemo, vidi ko će biti prvi u grupi, tako da... Da, ali svakako mislim da Hoffenheimu i ne znači toliko ova utakmica, koliko nama opet, ali mislim da će to sve biti na kraju okej, da eto, obe ekipe, mi i oni, da ćemo proći dalje. I ja sam sigurna. Bravo, Kanga! Da vidimo. Diego sa loptom. Tu je Njegoš. Ponovo Kanga.
bilo je dobro do sada. Seliš se? Da, da, pa može. Znala ženje. Pa to može da se sklopi. Pa da, logično. Hladno, hladno, smrzla su nam se ruke. Evo, ja ne mogu da pomerim. Da. Pogotovo Tamara, jer ona je snimala svaku akciju. Gotovo je prvo poluvreme, vidjeli ste sve, javile smo vam se čak i pred kraj. Stvarno želim nešto da se desi u drugom. Da, nije bilo, da kažemo, baš velikih prilika, bilo je nekih polu prilika, ali ja se nadam da... Kada... Ali Borja nije imao opet sjajne odbrane. Da, Borja nije ponovo sjajni intervenisao u par prilika, ali se nadam da i verujem da će biti to dosta drugačije kada budemo napadali na ovoj strani gde... Vedite, uvek kada napadamo tu, mi smo najbolji, tako da, znajte, drugo poluvreme je naše. Navijači su ovu koreografiju protiv Hoffenheima posvetili Marku Ivkoviću Jagodi i na taj način još jednom pokazali da mi nikad ne zaboravljamo. Nadamo se da nas Marko gleda i znate onu čuvenu zvezdinu i na nebu tom na koje idem ja, sija moja zvezda crvena. Još jedan prelep gest navijača. Ti se pojeće! Bravo, bravo! Ju! Uplaši! Pozicije, na da, moramo da se krijemo. Ajde, zvezdo! I drugo polovreme upravo počinje. Kao što smo pretpostavili, s obzirom da je Aleks Vukanović bio na zagrevanju, on je ušao u igru, a igru je izmjera u crvenoj zvezdi, na terenu je Spiridonović, kao što smo sada čuti. Aleks Vukanović, izašao je Srđan Spiridonović. Ne mogu da verujem, ne mogu da verujem, ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem, ja ne mogu da verujem. Ja sam i videla gol. Ja sam i videla gol. O, bre! Evo, Borjan kaže da bi svog druga sam bio, tako da verujemo da on najbolje vidi. Evo, mi sam je rekao druga stativa priča. Znači, drugari na Marakani je izuzetno hladno i duva izuzetno jak vetar, tako da uslovi za igru nisu baš najbolji. Aaaa! Anja, da li ti je hladno? Nije. Uopšte. Mislim da vam je sve jasno, pa u istom smo, tako da... Idemo, idemo, ajmo kajem, ajmo kajem, ajmo kajem, ajmo kajem. Dobro, dobar, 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 jaj, za malo, ponovo Ben. Bravo! Bravo, Ben! Ajmo, sada smo blizu gola. Kao što vidite, na bezbednoj udaljenosti smo. Sada će Anja da priđem. Znate šta? Ajde, Anja. Nešto ne ide po planu. 2-1 vodi Liberec. Ali ako ostane ovako, lako, nama je super. Lako, mi smo prošli dalje. Samo da se ništa ne desi, to je da se desi da mi povedemo, da budemo sigurni, jer Liberec vodi. To nismo očekivali baš, ali dobro. Dobro, mislili smo da će Gent bar da se potrudi na ovoj utakmici, da dobije ta prva tri boda. Ali ništa, mada nije gotovo ni kod njih, 2-1 je. Ništa, to ne znači. Vidjet ćemo do kraja. Budite uz nas. To je to. Moja kapuljača je malo veća. Jako je sada postalo hladno, baš. Gde su te rukavice? Aha, to su, kako pitanje. Puhaj!
90. minut. Izmena Placi na terenu. Pacinelli je izašao. Da vidimo koliko će sudija produžiti utakmicu. Mislim da će upravo podići tablu. Pa da vas obavestim. Nadam se da neće mnogo produžiti. E da vidimo, 3 minuta koliko mi se čini. Da, 3 minuta. Još 3 minuta nas deli od evropskog proleća. Pa sada da vidimo šta će biti do kraja. Da, i proleće stiže na Marakanu. Definitivno. Bravo momci, bravo Zvezdo. Dočekat ćemo to proleće kako dolikuje. Mislim da već sada iz lože skandiraju Milanu Borjanu. Ponovo sjajna partija za našeg golmana, bio je na vrhuncu dodatka. Čestitam, baci pet, stiglo je proleće izgleda, mislim stiže polako. Pa da, jako je decembar ovaj kod nas već proleće. Jel da? Kako je bilo? Je bilo hladno na terenu ili ipak? Bilo je prehladno, ali šta se radi kad se malo zagreje, bude toplo. Rekao si na poluvremenu, zatrsao mrežu i rekao stiže proleće. Da, nisam sumnio ni jednog trenutka u ekipu, znao sam da ćemo da ostvarimo pozitivan rezultat, tako da evo još jednom sve čestitke za igrače. Hvala. Mislim da je ovo dokaz šta je Borjan ponovo uradio. Ne prestaju da pevaju Milane. Milane! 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 Čestitam, mister. Čestitam. I gde smo počeli emisiju, tu ćemo i završiti. Na krovu Marakane sada još jače duva, ali nama nije više hladno, to sada mogu da kažem, jer ponoviću, stiže proleće, uvek lepo zvuči i neće mi biti problem, stalno da ponavljam to. 0-0 završena je utakmica sa Hoffenheimom. Bilo bi još lepše da je bila pobjeda, ali trenutno ne razmišljam o tome. Drugi smo na tabeli u grupi L, obezbedili smo mi naše proleće, ostalo nije bitno. Pre kraja. Sada možemo da kažemo da ćemo sa Liberecom da igramo opušteno. Tako je. I da tamo idemo na ekskurziju. Ja, da. Na neki način. Da, šalim se, naravno znam da ćemo se potruditi sigurno tamo da izborimo 3 boda, ali to sada više i nije toliko bitno koliko je bitno ovo što se desilo večeras. I ovo moja frizura. Da, i moja, vidite. Sve. Tamara, pokaži malo odakle je najlepši pogled na svetu. To je ovdje. A mi se za sada javljamo. Tamara, znaš šta sam ja rekla na početku? Da sam gala protiv Napolija, ovdje bilo je 0-0 i sada je bilo 0-0. Drugari, ćao! Vidimo se! Nadam se da ste uživali. Ćao! Pozdrav se, Marko! Ćao!